Evo je došlo i do kraja osmog turnira Nemanja Miljanić Pile. Pre svega želim se zahvaliti svim ekipama koje su učestvovale. Evo ovako. Ove godine videli ste nešto na turniru što do sada nikada nismo uspeli da nabavimo. Znači, tribinu smo napravili, tražili smo ovo dva meseca, došao je jedan dečko i uradio nam je tribinu. Molim Remetić Dejana da izađe. Zamolio da izađe naš prijatelj, sponzor, čovjek koji nam svake godine pomaže i svi ga znaju koji nisu na turniru, direktor Politehničke Dušan Milovanović. Zahvalim se. Sada ćemo krenuti sa pojedinačnim nagradama. Najbolji golman ove godine, momak koji je doveo svoju ekipu do finala. Koji je živeo za ovo finale, mi to svi znamo. Uroš Stojmić. Najbolji igrač ove godine, po ko zna koji put. Dečko koji veliki igrač, veliki čovjek, razlikuje se od svih momaka, od ostalih ekipa. Mića Petronijević, neka izađe. Najbolji strelac ove godine, momak iz ekipe Northwest, Marko Sinđić. On zapali najbolje, nije računa govora. E sad, ne znam da li je neko tu iz ove ekipe. Ekipa koju se mi izvinjavamo stoti put. Znaju da nismo mi krivi zbog meranja poslednje utakmice, znaju ko je kriv, ali momci koji sledeće godine ono najmanje što će imati, to je besplatno učešće na našem turniru. A imaće još mnogo toga. Ako je neko tu iz ekipe, mao, mao.
pre ovih prvih tri mesta, kao I svake godine, posebna medalja. Bilo je to tata, neka izađe. Bravo za aplauz, oni zaslužuju najveći. Sada sledi medalja posebna za očnog tatu. Želim da se zahvalim ove dvojici mladića koji svake godine organizuju ovo I želim da im se zahvalim u njihovom anđeli koji gledaju s neba čije su duše u raju a zna se gde je srce u ovom kraju u paviljonima anđeli možda nemaju decu ali čuvaju svu našu decu, čuvaju sve vas. Želim I vama da se zahvalim svima. Najviše zbog toga što svi ovi dani koji su prošli, prošli su bez jednog incidenta. A to je nešto najlepše. Najlepše je to što mogu da vas vidim I ovde kada sam I kada sam u stanu s prozora, kada vidim puno dece ovde, kada se svi igraju, kada su svi srećni. Želim da se zahvalim I direktorki škole, zato što je dozvolila sve ovo da se dešava ovde, ovo lepo. Najlepše što može neko da poželi da vidi puno dece I da su svi živi I zdravi. Želim da vam se zahvalim u ime obe porodice zato što ste dobri ljudi. Hvala vam puno. Ne znate koliko je mama pomagao turniru. To niko ne zna, sem nas organizacije. Mnogo je pomagao vođa. Najbolji je bio ovde, najbolji. Sada još dve posebne medalje. Svake godine po jednom drugaru. Ove godine neka izađu Rogović Nemanja I Strahinja Hajduković. Thank you.
od ove godine posebni pehar i za ovu revijalnu utakmicu. Nije bilo futbala, znamo. Neka izađu najbolji drugari i kapiteni ekipa Nemanja Miljanić Pile, Miloš Janković Mimi, Nikola Dedić i Uroš Milošević. Mi ne osvajamo, ali igramo u čast drugara. Treće mesto ove godine ekipa svima poznatija kao City Cafe, ekipa Hijene. Neka izađe kapitan. Drugo mesto, možda jedna od najmlađih ekipa, borili su se, ali nisu osvojili. Peca Brzaković. Prvo mesto, drugi ili treći put, ekipa Ninja. To želeo bih svima da se zahvalim još jednom, ali najveće hvala Remetić Dejanu. Tribina neće biti ovde samo ovih 7 dana. Ostaće zauvek. Dečko je mnogo pomogao ovog godina. To vidimo se sledeće godine. Još dugo će trajati ovaj turnir zbog naših drugara. A budala je, brate, ostaje na kameru. Ovo ja snima, Boske! Boske, ostaje si kameru. Nema veze.